Ono što je najvažnije danas da je Skupština tri grada održana, da smo imali kvorum i da smo glasali po svim tačkama dnevnog reda, izuzev jedne za koje nije bilo kvoruma, to se tiče jednog tehničkog detalja izmene u našem statutu, što nije problem za nastavak rada kompanije. Zaista ovom prilikom izražavam zadovoljstvo što je Skupština održana i što su tačke izglasane kao takve. Zaista nadam se da ćemo u narednom periodu imati apsolutnu podršku i novog nadzornog odbora koji predstavlja Vladu Republike Srbije u svom punom smislu kao našeg većinskog vlasnika. Drugu godinu zastupno kompanija Tigar Rada ima pozitivan finansijski operativni rezultat, međutim to i dalje nije dovoljno da bi se obaveze vraćale predviđenom dinamikom. Predstoji zaista posle konverzije koju je inicirala Ministarstvo privrede, postoji zaista jedan težak i veliki posao pregovori sa komercijnim poveriocima, koji su to kojan posao ovog će biti i intenzivirani. UPPR nije istekao, jeste imamo izvesnih problema sa njegovim ispunjenjem u smislu plaćanja obaveza po istom, ali nama nastaje predstoji pregovori i nadam se da ćemo naše zahteve koje smo dostali komercijnim poveriocima da će biti prihvaćeni, jer apsolutno imamo podršku Ministarstva privrede, Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja i nadam se da ćemo na kraj da uspemo da kompaniju sačuvamo. S obzirom na planove koje imate, poslove, realizaciju izvoza, da li sve to uliva nadu i poverenje da se zaista kompanija može uskoro stabilizovati u potpunosti? Ja to duboko verujem, da li to uskoro ne mogu da garantujem ovog momenta, ali pre svega obaveze iz prethodnog perioda su zaista ogromne i pre svega od relaksacije istih će zavisiti uglavnom taj put. Ali duboko verujem da smo na pravom putu. Malo čas ste spomenuli brojku od 2 milijarde dinara, ako se ne varam, na početku kada ste se obratili akcionarima, da je tu finansijsko stanje malo rasterećeno. Da, rasterećeno je dakle u prevodu za skoro 18 miliona evra, ali na dug od 60 i nešto miliona koliko je bio 2012. i početkom 2013. ipak to nije dovoljno da bi kompanija danas bila na nivou koju bi zaista svako od nas želeo.